Pozdrav YouTuberi, Kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ću vam pokažem dopisivanje koje sam imao sa klovn ubicom. Uglavnom javio mi se pre nekoliko dana na Instagramu, poslao mi je poruku. Ja iskreno nisam želeo da mu odgovorim, htio sam onako ga blokiram. Ali sam napisao bio na Facebooku status da mi se javio klovn ubica i većina vas ste mi napisali da mu odgovorim, da vidim šta želi. Tako da ću da vam pokažem to naše dopisivanje. On je meni prvo poslao kukuruzna trešnja izazovi gde si. Kao što vidite ovdje napisao je celo moje ime, kukuruzna trešnja izazovi, mogu je samo kukuruzna trešnja, ali dobro, nebitno. Napisao mi je gde si, ja sam tu bio ljudi jako iznerviran, napisao mi uglavnom je slao poruke u kasne sati, ne znam, mislim da je bilo oko 1. I htio sam ovako malo ironično da mu odgovorim, to bih ti trebao da znaš gde sam, ti si klovn ubica, ti sve znaš. On je verovatno osjetio da sam ja tu ironično odgovorio i on posle se iznervirao, napisao mi je nemoj da se kurčiš, doći tu stan. Tako da sam ja ljudi htio ovako da spustim malo tenziju, nisam želeo ovako da ga puno nerviram. Napisao sam mu molim te nemoj da me ubiješ, izvinjavam se, šta opet želiš od mene. Htio sam ovako da saznam zbog čega mi šalje poruke, šta želi od mene, zbog čega me smara. On je meni napisao, pa je sad ovo, hvala ti što si mi reklamirao Instagram profil, zbog tebe sam upoznao dosta ljudi, kako da ti se odužim. Nisam mogao da verujem da mi je ovo napisao, hvala ti što si mi reklamirao Instagram profil. Ja njemu nikakav profil nisam reklamirao, ja ne znam o čemu on priča. Zbog tebe sam upoznao dosta ljudi. Kako to misli upoznao, verovatno je jurio dosta ljudi. Ja iskreno ljudi nisam znao šta trebam ovdje da mu odgovorim, kako da ti se odužim. Nisam ja njemu ništa dao da bi on se meni odužio. Tako da sam mu napisao samo možeš da me ostaviš na miru? Ne, to ne mogu, ali mogu da ti pošaljem poklon. Daj mi tvoju kućnu adresu. Ja ovdje ljudi stvarno nisam očekivao da će ovo da mi napiše, da želi da mi pošalje kao neki poklon. Nisam znao šta da mu odgovorim. Napisao sam mu uglavnom zašto bih ti dao kućnu adresu kad ti znaš gdje ja živim. Ja sam mislio da on želi da sazna moju kućnu adresu, a ne da mi pošalje poklon. On mi je posle napisao daj mi adresu da ti pošaljem poklon i ostavit ću te na miru. Kao što vidite stigli smo do glavnog cilja, to je bilo da me klovn ostavi na miru. Ali kao što vidite ovdje traži mi adresu da bi mi poslao poklon. Ja nisam mogao da rizikujem i da mu dam odmah moju adresu. Tako da sam želeo prvo da saznam kakav će to poklon biti, pa sam mu napisao kakav će to poklon biti. Ali kao i svi ostali klovni, tako i on nije mi odgovorio, nije želeo da mi kaže šta će to da mi pošalje. I napisao mi je daj mi adresu i saznaćeš. Posle toga mu ništa više nisam napisao. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Napišite dole u komentare šta trebam da uradim. Lajkujte ovaj klip. Ako želite da rizikujem i da mu dam moju adresu, da mi stigne znači ovdje paket. Lajkujte ovaj klip da bi znao da li da rizikujem. Ništa ljudi, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u neki drugi.